Хто лаві капітан? На чотири капітани. Ага. Капітан лінії, капітан. Одбраний капітан нападу і капітан. Ще раз Стефан, капітан. Одбраний. Показуємо, де батарея скоро права. Вона хлопця на... Айде, почекіш! Кіш, а не... Кіков, до мене! Айде, статні, Кіков! Собирай страны сюда. И по крабу и на голову, что было на подвозивание, улучшили сюда от дороги. Добрый раз, на подарок. Айма, люди! Айма, вы! Айма! Пиков, пиков! Дефи, дефи! Чули вам! Peni, pošto smo promućkali sigurno. Pivo se no, peni, jede se meni. A ja smo da otvorim. Venol, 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 testa jaka, venol! Ajde, rade! Pričanje, rade tvoj! Mogu da otvorim, čo, čo, pukno, da. Uši, kurac. Nisam mnogo sreći. Bravo, Nikola!
Snima zvuk. Volim akurat se kobat muziku. Ajmo, ne mogu da nosim. Isto ne, cigare, niste pičke, ma. All star, 76, jardi kazne, ovo ste drugi dao. Dobra, ajmo ja, kisi, ajmo. Ti puša na dvojici. Da baci od ozdog pojiva. Znaš kada bi dobacio? Divi dao, bro! Neka stavi neki kamen, ovo. A to ja ne mogu da baci. Mogu. Flash.
jebi mu mamu, pičku, bre. Si tu što bete? Aha. Jebe mi u mamu pičku. Da, ne one linije, nego, nego ova... Pre, ako pređe da zove žuto, ništa. Ne si kurac, nego ne mora pođe. To ti je šest pođe. A isto kurac. Nije, ovo ti je pretvaranje, to ti je dva pojma. Sad ti je voljda ovo sam nema, nemam pojma nije. Gdje je cek? Koji beš cek broj? Šta ponovo, brate? Pa neko mu igrao čuno. Jedan da drži, jedan da drži. Jedan da drži. Lop! To nosi, brate! Ato ti imaš, pa ne! Bravo, meni! Bravo! Ajde, bane! Zastavica gdje je pala lok. I kao kazao neko, nemam pojma. Devedeset četiri. Valjda. Ajde, sve čuvali ti me. Ajmo cek!
plan, igramo gol, gol. Hajde, Andrana! Gol to kurwa. Znaš ti, Konor, što mi je uče dao? Izmena dele! Znaš ko je izmena? Znaš ko je da je? Ne mogu da ga rotim na čas. Sam da se okrenu u mjesto, ovaj ode tamo. Ajmo, olaj, ajmo, olaj, ajmo, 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 ma nije, bre. Je li metio kad si? Nije. Trideset šest, čini mi se. Imamo mu jebeno pitu. Šta da je uhvatio šest poena, bro? Ajde,
Ej! Ej, pazi ovo isto sad! Samo da dvote da ga zadržava! Ampe, da pratim kad kreneš! Kaj, ako on ide u mosu, idi ti za njim! Ako on ide u mosu, idi ti za njim! A ti spur, pazi ovo široko, ako on ode u mosu! Neke, pazite tri kazu! Pazi za jedan, ej! Ima Marko! Đorđe! Đorđe! Đorđe, beži nazad! Ja ću pobrojao! Isto ser, ovaj trener mnogo me nervira. Da će ga samo plašao. Prvi dan. Šta je ovo, drugi dan? Ne, če dođe, brate. Dođe ti tek. Hajde, bane! Ne, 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 Tanja, ovdje coko. Slagiraju žene, si lud. Hajde, Škrkiću! Šta sad radi, majk? Pitch,
Snimamo akciju, snimamo akciju. Da slikam akciju, moram snimati. Mogu na lijevu stranu sve i... Znaš se kada ću ti javno? E, Dejana i onda ni tebe nema nikak. Mora da budeš pred desne. Imaš perat! Sad cek igra, vajda, specijalni tim. Ajmo, evo, momci! Ajmo, vepravi! Ajmo, krupci! Ajmo, svinje! A zoomiraš na objektiv? Okrećeš ga. Aha. Kraj četvrtine, meni na strane. Slab je tu zoom. Znaš kako ga prevrnuo, sine? Ovaj dvojka. Znaš kako ga prevrnuo, sine? Koji je dao? Bravo, Radec! Ajmo, bravo, ja, jače, malo, bravo, ja! Radec, legenda, brate, na kako igra to? On ti ovaj dvojica. Radec, moj. Kaka! Ale! Thank you.
Не це, яку що ігру, а те? 3-6. А если кесады? Да-да. Игра. Изаш, она го сидит там на клубе. Gledaj loptu! Čekaj! Pa šta će ja? Stavi!
Na te zumu. O, zumu, zumu. To jest to. Juriš ti ovo sad. Zazumirano kad izbacilo lopu, kad je jel vodno. Jebe mi ti mamu. Jebe mi ovo mamu, piču. Jebe što pičko radi mučano. Što pičko radi mučano. Krzo da sad? Voda si, voda je sigurno mnogo. Jeli, Tirče, ako si ti, ubiću te! Čovječe, ubiću te! Ubiću te, ubiću te! Ubiću te, ubiću te! Ovo je za gore, treba dulje. Ima i doći. Time out. Sve do sada. Nis, pauzio što je. Reci. Trenutno je 12-0. Da, za ove crne. Ja mislim je bila kazna, ne znam. Ne znam stvarno. Ajde. Nije bila vatra! Ma neta nije bila vatra!
Veljko, dođi. Co ty dobra? Pozdrav. Kako ti gađam ovog trenera, brate? Thank you.
Alo, konjino debela, da ti siđe dole. Debil. Evo ga. Daj ten desno, Bobi, daj ten desno. Go! Rebe! Čovec! Kako vidim sad će i kod nas. Slugo sam. Nek se smorio, nema. Trči na snep, trči na snep! E, imam ideje. Kod pumpa, ne? Da li ja da ode u pičku materiju? Kad nismo kupili malo, brate. Thank you.
sad će pod vreme. Još 2 minuta do kraja, prvo. 15. Ja da trkam, ne? Ne smeš napad da baciš loptu. Možeš to zvati. A, na primjer, ovo... Si jednom, ono smeš napad. Ovo je stance. I onda ona je baca. I ova je baca i onda ti ako uhvatiš loptu, ne smeš napad da baciš loptu. Samo ko zvati. Valjda tako, nemam pojma nije. Pa logično. Je narod offside. Pa je to ti offside. Ajde, ne seri, bre! Pitko, jedno!
stadion. Gotovo, kraj. Jebali te 15 sekundi, alo! Sam već 3 sekunde pred kraj traži time out. Aha. Pa ne znam, još ovoliko. Pa do šest ćemo završiti, nego jedino ako ćeš. Ujebote. Sad cek igra, valjda. Toni! Toni! Dani izmjera, ajde! Sve brzo, brzo! Ne vidim. Ja stoji. Gde stoji? Tamo. Stoji loptu! Van tereni. Vade loptu! Bazi on saj! Bazi on saj! Bazi on saj! Ajmo! Simon! Toni! A kao Milan, Kimi. Milan, Miki, Kimi. Kimi! Jebe mi te gluva. Preseci to, jebem ti. Passer. Go to the
Leva jaka, leva jaka! Šta si rekao? Aha. Sad ovaj, no, moram promijeniti. Nije, pazi mi kesu. Voilà. Je reste
Dođi vamo. Slika, slika ditka. Ali samo dispoj uhvati. Znaš kako je kod mene? Dobro je, kod mene se slupati. Ja s mojim taj deo, a ti aparat sve kako gleda u to. Aj probaj. Ali ovaj, odalje, nemoj, na distanu. Skini to sad. Na distanu ti. Držanje ovog dvoje kada smati crnca za kurac i belac. Kineza. Da. Da. Jebamo monaru.
Na njega cvek, 36. Leva jaka, mate! Počko na dada, vadi. Leva jaka, leva jaka! Ne, ne, da se basta! Jesi probao na pecu? Na pecu za imun. Ovdje je malo hrapa. Bravo, Kimi. Bravo, Kimi! Ne, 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 ne. Akalat! Ajde, Ramatjanac, ulazi! Lanci, lanci! Ajde, pacite! Svim cvekom kod ne igra.
debil. Njemu ti je pozicija, brate, vrhunska. Samo da obori ovoga što trče. Ovo je dobro, kad navedeš njegovog igrača, padne na njega. Ajde, nemoj se golirat! Hvala! Hvala! Dobar zoom ima u severu. Ne možeš rukama ništa da mu uraći. Ako ga povučeš rukom, to ti je ono kazno. Da, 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 kada on se zaleti oko tega, ti držiš lop. Sada se potkućeš, ti ga spustiš sam. To bi izgledalo noćno. Ovo je bukvalno u letu. Da li ova kamera vode otprat? Pitanje je sad.
Možeš ga gledati. Jebi ga, brate, nije. Što nema sa para neke. Ne bi uzimo kameru, ću nego bi uzio onaj 550D. Ili 700D. Što on ima snimanja? Šta ima snimanja? Ne. Čime bre? 700D, brate. Nekih 700 eura sa objektivom 18-135. Stop mi stoji ovdje 1-9, a vamo otkucao sekunde, brate, znam. A ovdje non stop stoji 1-9. A ide, ide s njim. Pasi gore, Ćorče! Ako bude mogu sliti, Ćorče! Tako je, bre! Tako je, bre! Bravo! Bravo! Mladine! Mladine! Repa! Pusti to! Dobro, dobro, pusti, dobro, pusti! Samo džolo, jel ima Thank you.
da biješ pet. Ili do kraja prve četvrtine, ne znam. Treće. Drugi ili treći dan? Drugi dan. A nije sad rekao treći, vidiš, treći pokazuje. Jede je gol na mnogo, gađat će ga s nečim izgleda. Ok, super! Ej! Pade! Ovo mora da
Sad 1-0-2 piš. Sad piše 1-0-2. Možda je toliko vreme nastalo da snijem. Sad i 2 minuta. Daj bot! Čumur, brate, petica. Da je vodu pobiša se do balona, da je odnos. Bio bolestan, zato ne igra. On ti igra specijalni tim i ne znam još što. Specijalni tim, to ti ono kaštira. Nije, malo pre je bilo 14-6 na poluvreme. Ne znam koliko sad. Ovo, ajde, računaj sad ovo, poluvreme 12-8. Samo za koga? Ma, za ove crne se. Jeven. Budo.
Ja mislim ide vreme sad, jebote. Gledamo klinca, klinca. Ajmo brzo na liniju, ajde ne! Brže, brže! Ajmo repnici! Jako bane, jako bane! Ono brate. Radet, nije Radet, čuvu. Thank you.
fajn, ako se podcepa dres, ko finansira to. Na bez. Чего? Nije, štopuje se vremena. Da, 6 minuta i sve trajimo. Četvrti dan, vrati, sada će ispucavanje. Koji je dan? Ajmo,
A? Neće krenuti do 16-16. Idem ti mater. Ne kišu. Ajmo ve pruji! Ajmo krmci! Ovaj gol je eto. Bravo. Bravo.
se prekine. Da ti se čuo. A čuo. Čim pozdje da što čuo. Ali, ali ti posle u kadru ima, znaš. Kad god prekine što ti pokaže na, na kartici. I onda sastaviš se. Ja neću ni kući, brate. Gdje vam ovaj pevac, ovaj pevac. Pa Filip. I završavamo utakmicu. Grzno. Svima. Na svima reći sa svima.
Samo za gaz. Kako je? Ne možemo dobro.